Noga. Ja, vas dvoje. Desil men. Dobro. Više nije normalno da ako se njoj sloši ili zaplače i tu je pored njen dečko, sadašnji. Jeste. Ne možeš da tu više da tražiš. Ne možeš da tražiš, znam. Imaš potrebu, uguši tu potrebu, odi na drugu stranu, idi sa mnom, sa Franom, sa ne znam nijakim, uguši tu potrebu, šeta, idi bazen, skoči opet, boli mu uvo. Ja sve znam. Ja, ali ne mogu da pokrenem sebe, ali razumeš ti to? Nemam snage da se pokrenem. Ja, na primjer, ja sam sinoć uzeo na sleep i premoren sam bio, psihički sam bio premoren. Za, ne znam kako sam ni zaspao. Od muke. Ali ti, i to me generalno ne vjeruje već danima unazad, ti kao da pokušavaš da se opravdaš zbog tuđih komentara. Ne pričam samo njenih i, ne znam, Filipovih, nego i tuđih komentara ovdje u kući, ti kao da pokušavaš da se opravdaš što se tako osjećaš. Za šta? Ti non stop kao da pokušavaš da se opravdaš što se osjećaš loše. Pa onda kažeš, ja ne znam šta vi očekujete od mene, ja se ovako osjećam, ja ovako... No. Ma ponašaj se kako hoćeš da se ponašaš, ako ćeš da komentariš... Ne mogu da se ponašam kako hoću da se ponašam. No, ne mogu jebem u mamu u pičku. Ne mogu da se ponašam kako hoću, ne mogu. Sateran sam u ćošak. Rekao sam, kukut i šibica da sam. Nema mi gram vazduha. U psihičkoj strani imam ja ovdje vazduha, itekako. Zato što moje se sve vaga. I to ozbiljno. Ali na negativno. To ti se čini. A nije da mi se čini. Ma nema, bola me kurac. Svačija se ovdje vaga. U dozi onoga što je ovo reality. I naravno da se vaga. Ali se ne vaga na negativno. I volila bi da vidim, tog umetnika koji to komentariše negativno. Ko ova narančasta krajica. Dobro, ona mene mrzi, pa me mrzi, ja to nje smatram kao neko... Volela bi da vidim evo i ovdje i napolju, znači ovu narančastu ne računam, volela bi da vidim i ovdje i napolju tog nekog ko to komentariše negativno. Ne znam više kako se postavim. Ma, ali zbog koga se ti postavljaš bilo sebe. Kako? Zbog sebe, evo, uzet ću sad sebe. A to je laž. Dene, to je laž. Ti se postavljaš tako zbog Dalile, zbog drugih, zbog toga što će god da kaže. Dobro, zbog toga istinu. Da se nešto ne protumači. Znači, nije zbog tebe. Jeste, ali ima i zbog mene. Jer ja, na primjer, juče, ako nisam htio da pričam, kad sam pričao, šta mi dođe? Da je to sve bila sahrana. A teo sam da zaobiđem sahranu, bilo kakvu. Ona, nažalost, sopstvenu sahranu, bil u tom nekom smislu, bio ti, progovorio ti ili ne, ne može da zaobiđe. Jer je tako kako je. I ti nije tebi ovo prvi reality i ti mnogo dobro znaš kako sve funkcioniš i kako mediji funkcioniš i kako sve, apsolutno, pogotovo ovdje u realitiju funkcioniše. Ona, sopstvenu sahranu, ne može da zaobiđe. Funkcioniše, Sandra, ali drugačije kad si u centru svega nego kad... I ne mogu da verujem da su određeni komentari kakve god vrste doveli do toga da ti sa vreme ideš po ovoj kući i misliš da si ti kriv za nešto. Da je moglo drugačije, da sam ovo uradio, da ovo nisam uradio, da sam je pustio, da sam uradio. Ja ne znam o čemu ti pričaš, druže. Ne slažem se da je prestala vaša ljubav pre 2, 3 ili 8 godina. Ne, mislim da se zaljubila i da je to to. I da uopšte ne znam što komplikujemo stvari. Ne znam zašto analiziramo njenu reč pre 3 godine. Tvoja burma, njena burma. Zašto se to... Za mene to glupost. Evo sad ti kažem po prvi put. Za mene to uopšte analiziranje je kurac krasni. Bili ste u braku, bilo je dobro. Došlo je do toga da je našla nekog s kim ju je bolje. To ne znači da tebi nešto fali, to ne znači da si ti nešto uradio, to ne znači da si ti, ne znam ja, koga ugušio i ovo i ono. Ti ovdje ustaješ već 15. put i kažeš, pa izgleda sve nju ugušio, da sam je vezao u lance, da ovo da ono. Šta drugo da kažem? Šta drugo da kažem ja? Čuju ugušena bila, druže, živeli kao lordovi, brate mili. Pa znači onda ne razumem poentu sopstvene krivice.
I ideš ovde kao ranjeno mače, druže, i non stop se ne možeš ni da kreneš ka nečemu zdravijem i dobrom i da kreneš da se bolje, kažeš, ne mogu da se osjećam dobro, ne mogu, ne ide mi, ne, samo sekund da kažem nešto. Ne ide ti zato što i dalje hodaš sa krivicom da je nešto moglo da se promeni. Ma ništa, ne možeš da vratiš vreme. Sve i da je moglo. A pritom, evo, kažem ti, na sve što sam slušala, a slušam vrlo pažljivo od dana jedan slušam. Mislim da vam je bilo lepo, mislim da ste imali lep brak, mislim da to zaista jeste bila sreća u tom nekom pogledu, mislim da ono, i da prosto je došla ovdje i zaljubila se družom. I više nije. I više nije. I nema tu krivca.